Dobroveče, gradske priče. Večeras prate šta ima novo u gradu Nišu. Ja bih, recimo, ovaj večerašnji intervju počela tako: zašto je važan opstanak sportskog centra Čajir, zašto zavisi od izgradnje akvaparka, na primjer, u Niškoj banji? Ili, da li se pitanje 10 porodica koje su ostale bez krova nad glavom u požaru vremenom pretvorilo u političko pitanje nalaženja novog krova nad glavom? Ima puno pitanja dokle se stiglo sa izgradnjom stanova za pripadnike snaga bezbednosti, ali naša večerašnja gošća je nekako prethodnih dana uglavnom bila u fokusu nekih drugih kolega, na primer šta radi zet, šta radi suprug, službena Škoda i sve to ostalo, ćerka, dakle porodična slika, na primer možda šta je ručala, večerala. Dobra prilika da večeras iz prve ruke sa gradonačelnicom grada Niša probamo da odgovorimo na sva ova pitanja, i moja, ali i vaša. Dragana Sotirovski, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala, bolje vas našla, divna vam je najava. Neću da vas pitam šta ste ručali. Nisam stigla danas za ručan. Niste stigli, da. Bolje pitajte šta sam doručkovala. Verovatno će nekoga zanimati. Između ostalog, jer posljednjih dana poprilično se, kako bih rekla, prašina podigla oko toga, sada oko vašeg zeta. Pre izvesnog vremena smo imali priču o vašem suprugu, onda službena Škoda, ćerka vaša je bila na tapetu pojedinih medija. Hoćete da krenemo od toga što interesuje neke drugi kolege? Vi znate koliko sam ja i uvek otvorena i prema medijima i prema građanstvu. Dakle, sve što vas zanima, pitajte, odgovorit ću vam onako kako jeste. Ovih dana. Ajde, krenemo od zeta, pošto je on trenutno najaktuelniji. Dakle, ti stanovi koji su se u narodu odomaćili kao socijalni stanovi, a inače smo imali prilike da čujemo i od čelnih ljudi i stambene agencije i onih koji se bave svim time. Dakle, to su stanovi koji su posebne namene. Ja ću sad pogrešiti sigurno ako budem dala formulaciju. To su stanovi koji su se nekada zvali socijalni stanovi do promene zakona. Zašto socijalni? Zato što su po drugačijim cenama, dakle neprofitnim cenama. Odavno se već punih 5 godina ti stanovi ne zovu tako, i čak i u događajima i u vremenu nekadašnjeg gradonačelnika, i ja sam nedavno obilazila te stanove jer smo mi taj posao kao grad poverili Gradskoj stambenoj agenciji. Gradska stambena agencija to radi od svojih para, ne od budžetskih. Vrlo često novinari to nazivaju socijalnim stanovima i na taj način dovode i građanstvo u jednu vrstu zablude. Zašto? Zato što dolaze ljudi kod nas, evo juče smo imali prijem, gde su i na pretprošlom prijemu i prošlom prijemu pitali ljudi o socijalnim stanovima, misleći zapravo na stanove koji su u vlasništvu grada i koje grad daje u zakup. To su socijalni stanovi koje, između ostalog, mi dajemo u zakup ljudima koji su na spisku Centra za socijalni rad. To uopšte nisu ovi stanovi. I onda, znate, mislim, dok vi objasnite na 1000 načina zašto to i kako, zapravo zašto ih mediji zovu socijalni stanovi, ovih danas je taj intenzivni pritisak pre svega na mene, na moju funkciju, možda i na ime i prezime, ali pre ću reći na funkciju, pojačava od strane nekih koji sebe predstavljaju opozicijom, a onda se na društvenim mrežama čitava hajka oko svega toga stvori. Naravno i mediji koji su i tekako plaćeni iz inostranstva i znaju šta im valja činiti, a to je da ruše svakog, dakle ruše gradonačelnika Niša, ruše gradonačelnike drugih gradova. Vi to vidite koliko je, recimo, do sada imao problema kolega iz Leskovca ili iz nekih drugih gradova, da ne nabrajamo, mi je ovako najbliži i prvog sam se setila, da ne govorimo naravno o predsjedniku Aleksandru Vučiću, koga napadaju svakoga dana, porodicu, decu, ženu i tako dalje, i tako dalje. Sve je to negde, da kažem, propratna stvar ovih naših funkcija, ali ovo toliko uzelo maha da više verujte da postaje smešno. Da pojasnimo zeta, šta ćemo sa zeta? I meni je drago da vam kažem što se mediji bave mnome. Znate zašto? Zato što ovi mediji koje finansiraju Đilas i njegova kompanija i naravno ljudi iz inostranstva za koje znamo. Ja sam vam rekla da je bilo mnogo puta do sad situacije da neki strani ambasadori koji dođu kroz gradsku kuću mene sa strane kasnije kad se završi taj protokol povuku i kaže: znate, ali žalili su se iz tog i tog medija da sarađuju sa vama tako i tako. Ja kažem: vama su se žalili, a zašto vama? Pa eto, kaže, poslali su između ostalog jedno pismo da traže podršku od naše ambasade. Dakle, to su više nego strašne stvari. Strašne stvari za grad Niš, za zemlju Srbiju, za nekoga ko se predstavlja medijima. Ja sam juče na jednom, to nije ni bio pres, to je zapravo bila jedna izjava koja se kasnije pretvorila u pres, rekla
Pa čekajte, moj zet je na 24. mestu, što ja i ne krijem i jeste na 24. mestu u jednoj tih kategorija, pošto ima više kategorija. Ajte, vi istraživački novinari, istražite ko je na prvom mestu. Na prvom mestu je Đilasov čovjek, čovjek koji dan danas je u Demokratskoj stranci. Prvi je. On ili njegova supruga, ko je... Nebitno je to trenutno, dakle povezana lica, nijedan danas tekst se nije pojavio u tim takozvanim istraživačkim medijima. Ko je čovek koji je prvi na toj listi za mnogo veći stan nego stan onaj za koji je aplicirao moj zet? Juče sam u šali rekla, i to ću i danas ponoviti, ali vidim da je to takođe iskorišćeno na jedan vrlo loš način, da ima mogućnosti da nije protivzakonito. Ja bih vama i Danijela kao gradonačelnik dala stan od 100 i nešto kvadrata. Kad rešavate stambeno pitanje, rešite ga. To bi bilo sjajno. A ne od 48. Ne da bih ponizila nekoga ko živi u 48 kvadrata, nego zato što samo da pokažem koliko je to apsurdno o čemu se ovih dana piše, o čemu se razgovara, o čemu se govori i na koji način, kažem, takozvana opozicija to sve zloupotrebljava. Ja potpuno razumem da oni imaju neki program sada da izađu ovde pred građane Niša pa da kažu naš program za sledeće izbore je takav, takav i takav, izaći ćemo na izbore. Ali ljudi koji nisu izašli na izbore, kojima građane Niša nisu dali nikakvo poverenje, istovremeno pokušavaju da mene, čije je ime bilo na listiću, a to zaboravljaju između ostalog, uz ime Aleksandra Vučića i uz ime naše stranke koje pripadam, Srpskoj napredne stranke, pokušavaju da na druge načine, dakle, omalovažavaju, da rade neke, prosto da izlače iz konteksta, se bave mojim privatnim životom, da li danas imam svako roze ili neke druge boje i tako dalje, ko što rekli ste u najavi, što je potpuno jedna bespredmetna stvar. Prema tome, mene zanima, ja kažem, mene ohrabruju ovakve stvari, ali me zaista ohrabruju, očvršćuju me toliko da meni nije danas teško, evo ja sam jutro zoručkovala, što ne treba našeg gledaoca da zanima, i ješću verovatno kasno večeras, jer smo danas, tokom celog dana, imali divne sastanke, fantastične stvari za grad Niš, i mene, sve to što oni radi izokola, mene da pomeri s mesta, neće moći iz osovine da kažu, aha, sad se sekira, neće moći da radi. Leon je danas bio na razgovoru sa vama, stiže nam i novi investitor, pričat ćemo i o tome, ali samo još jedno pitanje i neću više ništa privatno da vas pitam, jer svakako je privatnost nešto što pripada svakom od nas, zato se i zove privatnost. Koliko takve stvari i te čaršijske priče utiču na vašu porodicu, na vaš porodični život? Vidimo da je to postao manir u ovoj, ja neću da kažem izbornoj kampanji, ali poslednje dve godine jako dugo radim u medijima, ne sećam se zaista da je bilo ni sa jedne ni sa druge strane takvih napada na privatnost bilo koga, da li je u pitanju vlast ili opozicija, čini mi se da sad malo stvari proklizavaju, otimaju se kontroli. Koliko te čaršijske priče koje na kraju postanu medijske priče utiču na privatni život i na vas da obavljate posao gradonačelnice? Na moju porodicu ne, moja porodica je kompaktna, vrlo istrajna u svemu tome, podržava me punih 25 godina koliko sam na javnoj sceni Srbije. Na mene takođe ne. Zaista, ako oni imaju vremena da se bave, ako njima neko aplaudira zato što se bavi, na taj način dobijaju novac da bi opstali, ja nemam zaista ništa protiv. Ponosna sam na svoju porodicu, na svoju decu, na svog supruga, na to što radim, na to kako radim. Znam da sam isključivo samo sopstvenim radom postigla to što sam postigla. Moje ime i prezime je postojalo i pre ulaska u politiku, postojeće i sutradan, prema tome, šta god da radim, ja to prihvatam zaista kao radni zadatak. Mene, opet ponavljam, te stvari ne mogu da pomere. Da bi građanstvo bilo jasno, ja sam istoga trenutka kada su ćerka i zet koji su posebna porodica, nezavisna porodica, hvala Bogu imaju decu, žive srećno i zadovoljno, odlučili da to urade sa nekom onako opaskom da ipak oni imaju sopstveni život, bez obzira na to što se ja bavim politikom. Ja sam se istog trenutka obratila Agenciji za borbu protiv korupcije i tu smo negde dogovorili da sačekamo odgovor agencije. Dakle, ovo je preliminarna lista, zet jeste na 24. mestu. Ako agencija bude rekla da sam ja na bilo koji način u sukobu interesa, iako nemam nikakvih dodirnih tačaka sa Gradskom stambenom agencijom, jer ona je javno preduzeće, funkcioniše po zakonima o javnom preduzeću, nema veze sa budžetom i nije ni indirektni, ni direktni korisnik budžeta. Oni stanove prave od sobstvenih sredstava, uzimaju za to kredit. Ja ću reći ok, mi smo u sukobu interesa i to je tako. A ako ne, onda kažem, naravno, zet će ući u legalnu kupovinu stana. Dakle, ne dobijanje stanova, odnosno stana, već kupovinu stana za što se uzima kredit od
određena svota novca u narednih 20-25 godina. I naravno, on će uz one ostale ljude, ako se ne varam 90 od njih ili 90 porodica, nastaviti da se bavi i, odnosno, da živi sopstveni život. Svojom porodicom. Znate novi trač pre nego što krenemo? Kažete, naravno. Idete u Brisel. Prelazite u Brisel. Da živim i radim. Ne znam. Znam samo pola trača. Da živite i radite, da. Jel da? Zanimljivo. Dajte mi neku ekskluzivu večeras. Naravno da ne. Ja jesam kao predsedavajući u Briselu, ali ne idem niti da živim, niti da radim. Radim iz Niša, ne idem nikud iz Niša. To mi nikada nije ni bila želja. Svoju decu učim da ostanu ovde, da naš grad je itekako važan centar, da ima šta da ponudi, da svoju decu uči i vaspitavaju da se sa kućnog praga ne ide nigde. Super Nova sastanak, je li to može da bude ekskluziva za večeras? Eto, vidite, Super Nova je austrijska kompanija koja je rekla da možete da kažete da smo danas bili tu, za razliku od nekih drugih kompanija koje još uvek ne žele da otkrivaju, da dolaze u Niš, da razgovaraju, da dogovaraju da li i kako i na koji način, da li možda naša uopšte ta neka klima poslovna u Nišu odgovara više nego li poslovna klima u nekom drugom gradu. Tako da uskoro će početi da grade jedan takozvani retail park, nešto poput našeg stop shopa. Tako da se radujem. Lokacija je blizu Ardije, budućih stanova za snage bezbednosti, u čije razminiranje, odnosno taj prostor, grad uskoro kreće i izmeštamo, da kažem, jedan deo centra grada upravo na tu lokaciju, dakle, dijagonalno od kompanije Philip Morris. Rok za Supernovu? Pa nema rokova, mi smo danas razgovarali za koje i koliko će njima biti potrebno, pošto oni imaju svoju zemlju u Nišu, koliko će biti potrebno vremena da dobiju sve potrebne papire, građevinsku dozvolu, sve ono što je neophodno da uradimo zajedno sa upravom za građevinu, sa katastrom, sa svim onim relevantnim institucijama koje su bitne u tom postupku. Ono što je najvažnije, dakle, danas je u zvaničnoj poseti Nišu bio i vlasnik Supernove, on nije došao na sastanak, iako sam ga ja očekivala, ali se izvinio i rekao je dok vi dogovarate, ja idem da upoznam Niš. I otišao je, nemam povratnu informaciju šta je video, to ćemo sutra saznati, ali je želo da doživi Niš na pravi način. Sleteli su direktno avionom iz Austrije na Niški aerodrom, što je jako lepa stvar. Objasnili smo im koliko je to važno i zbog stranih kompanija, koliko je važno i prisustvo naučno-tehnološkog parka u gradu Nišu, koliko nam znači to što će za nepunih mesec dana početi izgradnja autoputa od Niša do Merdara. Predsjednik Aleksandar Vučić, premijerka, ministri, mi se svi zaista radujemo toj velikoj investiciji za grad Niš i za opštine Topličkog okruga i mislim da polako ali sigurno smo zaista na pravim onim projektima koji su itekako važni za ovaj grad. Vratit ću ja vas i na te velike projekte, da stanemo samo još koji trenutak kod Supernove, koliko para, koliko radnih mesta, dakle, to je otprilike tržni centar, je li tako? Pa jest, to je jedna vrsta, da kažem, tržnog centra poput našeg stop shopa sa mnogo manjih radnji, ali je važno da taj deo grada mi oživljavamo, dakle, to je deo grada, rekla sam vam, gde se fizički nalazi. Šta da je grada, šta da je oni, koliko para će biti tu uloženo? Još uvijek sa tim stvarima nismo razgovarali, dakle, oni su u početnoj fazi, administracije, koja je jako važna za njih, a opet s druge strane tu se mi kao grad pokazujemo za koje vreme možemo da izdamo građevinsku dozvolu, sve one uslove koji su neophodni da oni počnu da rade. Važno da su oni stigli, da su još pre nekoliko godina kupili zemlju, da nisu znali šta da rade sa zemljom, sada su rešili i da ćemo mi imati još jednog vrlo važnog i jakog investitora u gradu. Da ponovim, da li se zna koliko radnih mesta možemo da očekujemo? Ne, još uvek ne. Tako da te detalje, o tim detaljima nismo razgovarali, to ćemo ostaviti za neku od narednih faza susreta. Lepa vest svakako, ali sastanak i sa Leonijem je, pretpostavljam, davao neke konkretnije rezultate. Kod Leonije je vrlo konkretno, mi se vrlo često sastajemo. Danas smo uključili Nacionalnu službu za zapošljavanje. Leonije je vrlo velika, ozbiljna kompanija, kompanija koja u Srbiji danas zapošljava više od 13.000 ljudi. To je najveći privatni poslodavac u Srbiji sa nekoliko fabrika. Jedna je u Kraljevu nedavno otvorena, dakle jedna u Malošištu, Prokuplju, Nišu. Ono što je najvažnije, sa njima smo počeli jedan jako važan i ozbiljan projekat za sve one teže zaposlive kategorije.
Mi smo o tome razgovarali, sećate se još dok sam bila načelnik okruga, kako i na koji način da pomognemo ljudima koji su starije od 50 godina, a mlađe od 65. Dakle, ovo je sada poziv za njih. Svi oni koji žele da rade u kompaniji Leoni mogu da se jave Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Leoni će biti spreman da ih obuči za ta radna mesta i da ti ljudi budu ljudi koji će biti aktivni, ako već imaju radnu sposobnost, a zbog nekih nesrećnih okolnosti su izgubili posao u skorije vreme ili u ono vreme, eto, izvolite, znači, stariji od 50 godina. Ukoliko se ne popuni, da tako kažem, taj broj sa starijim od 50 godina, mi ćemo i tu neku starosnu granicu spustiti verovatno na 45. Odlično. Dakle, još jedna lepa vest večeras. To je sjajna vest i ovo što se također kroz medije provlači da će neke kompanije otići iz Niša, da li će otići, neće otići u to. Shinvon, dakle i predsjednik je rekao da se traži rešenje za Shinvon i obećao rešenje. Mi u to ne ulazimo. Rešenje jeste da ukoliko se i dogodi nešto slično, Leoni će, s obzirom na to da je negdje slična ta proizvodnja, Leoni je spreman da određeni broj radnika preuzme. Iako sam planirala za drugi deo emisije da zadržat ću vas dakle sada na tim dolascima kada smo već spomenuli Leoni, ambasadori i predstavnici Mađarske, Bugarske, Australije, Češke, Egipta, Južnog Sineja prethodnih nedelja su dolazili ovde u Niš, turski ambasador, slovenački, dakle tek treba da nam dođu. Da li se priča svaki put o ekonomskoj saradnji? Na čemu se zasnivaju svi ovi razgovori? Šta možemo da očekujemo? Mi zasnivamo tu međunarodnu saradnju sa ambasadorima kao i zaslanicima njihovih zemalja u Srbiji, odnosno u Beogradu. I meni je mnogo važno i značajno kada se jave ambasade, kada žele da dođu ne u protokolarnu posetu, već u jedno upoznavanje i u zvaničnu saradnju, odnosno pokretanje jedne zvanične saradnje. Takav je slučaj sa gotovo svim ambasadama koje su prošle kroz grad Niš. U četvrtak ćemo imati zvaničnu posetu turskog ambasadora. Ja sam negde razmišljala da pozovem i turske kompanije koje posluju u Nišu i okolini, uopšte u ovom delu Srbije, da svi zajedno dočekamo ambasadora, da razgovaramo o tome i da oni iz svog ugla kažu koliko je važno i na koji način, koliko su zadovoljni tim poslovanjem i opstankom u ovom delu, odnosno poslovanjem u ovom delu Srbije. I mislim da će oni rado prihvatiti. Govorim o Asteru, o Teklasu, o gospodinu Feviziju koji je u Aleksincu. Dakle, ima tu turskih investitora koji zapošljavaju veliki broj naših ljudi. A istovremeno to je negde i nastavak onoga i da kažem u neku ruku i paralelno sa susretom našeg predsjednika Aleksandra Vučića sa predsjednikom Turske. Istovremeno se najavio i ambasador Slovenije koji će doći naredne nedelje u posetu u Nišu. Mi imamo ovdje jednu zajednicu Slovenaca koji godinama žive u Nišu, koji su i Slovenci i Srbi, tako je. I Slovenci su nama jako važni zbog turizma, zbog svega onoga gde su i na koji način kroz Evropsku uniju prošli i dobili sve to da bi se njihove terme, odnosno banje, podigle na takav nivo. Nama to jako znači zbog Niške banje. Da li mogu da nam postanu partneri kada je Niška banja u pitanju? Zašto da ne? To ćemo im i reći, između ostalog, da smo mi otvoreni za saradnju, da ne samo za banju, nego za sve ono što ima imamo kao grad gde oni vide svoj interes, izvolite, dođite. To sam rekla i nedavno ambasadoru Mađarske i našem počasnom konzulu gospodinu Brankoviću, jer oni imaju i itekako dobar rating tih njihovih banja i mogu da nam pokažu mnogo toga na koji način su postigli to što su postigli, a mi, eto, između ostalog, na putu ka Evropskoj uniji, nama to znači, na putu ka otvaranju pojedinih poglavlja i što se tiče zaštite životne sredine i mnogih drugih stvari, gde je negde Srbija za sada na dobrom putu i sa dobrim ocenama. Koliko je bitno u tom nekom političkom svetlu ti bilateralni odnosi na jednoj strani sa Turskom? Upravo sam to i htjela da pitam, pa ste i vi spomenuli susret Vučić-Erdogan na ovom našem podneblju. Znamo da je stvarno Balkan bure baruta, imamo i te migracije koje se
iz tih muslimanskih, islamskih zemalja kreću ka nama. Koliko je bitan taj moment i koliko je važna ta poseta turskog ambasadora u ovom delu Srbije? Ona je u ovom trenutku najvažnija, jer, kažem, pratimo ono što radi predsjednik Vučić i važno je zato što Turska ima mogućnost i njoj je jednostavno istočni krak koridora 10 jako važan, jer vodi, naravno, sada u ovoj formi ovako napravljen, rekonstruisan i nama to jako znači, jer oko 5 miliona Turaka tokom godine koji žive u zapadnoj Evropi prođe istočnim krakom koridora 10 i vi znate koliko se na tom autoputu oni zadržavaju i koliko naši ugostitelji zarade. Mnogo puta smo razgovarali sa turskim investitorima i bilo je interesovanja, naravno, da se ovde otvori i neka klanica koja će raditi po halal sistemu za izvoz mesa na tursko područje i, kažem, mnogo toga još, ali u tome ćemo u četvrtak sa turskim ambasadorom. Čekamo lepe vesti i sa tog susreta. Zašto da ne? Mnogo toga smo do sada uradili i kada vi dobijete kao gradonačelnik povratnu informaciju, poziv za saradnju, konkretnu za posetu ambasade. Ja sam nedavno bila u poseti Egipatskoj ambasadi jer je Južni Sinaj itekako zainteresovan za saradnju sa nama i za uspostavljanje leta sa aerodroma do njihovih gradova. Nama to znači, mnogo turista iz ovog kraja odlazi u Egipat, ali istovremeno za njihove turiste mi smo potpuno nepoznati. Mi želimo da budemo otvoreni jer imamo šta da pokažemo. Imamo šta da ponudimo. Oni su bili jako oduševljeni našom hranom, našim smeštajem, gradom kao gradom i tu se izrodila ta negde ideja da jedan simbol grada Niša bude trajno u njihovom Južnom Sinaju, odnosno u Šarm el Šejku, a da jedan njihov zvanični simbol bude negde u nekom delu grada ovde kod nas. U više navrata ste se sreli sa ambasadorom Egipta, koje je zvanično, koje, kako kažem, van protokola. On je veliki prijatelj Srbije, mnogo pomaže i ta njegova diplomatska aktivnost je jako važna, jer sa tim svetom afričkih zemalja koje nama negde nepoznato, on uspostavlja jako dobru saradnju, jer upravo on je odlazeći ambasador koji će na proleće napustiti našu zemlju i otići dalje, ali taj utisak koji vi sa svojim timom na koji način prezentujete grad, ostavljate kod stranih ambasadora je jako važno, jer se u diplomatskom koru jako te informacije brzo šire. Tako da, kad vam dođu ambasador ili kada se protokol javi, oni kažu na preporuku tog i tog ambasadora mi se javljamo, želimo i mi da dođemo i mi ćemo naredne nedelje imati nešto što do sad nije bio slučaj, moramo i time da se pohvalimo, da će nam u jednom danu biti u poseti sva četiri ambasadora nordijskih zemalja. To se do sada nije događalo nikada. Ja sam zaista počastovana što mogu da ih ugostim. To će biti kada? To će biti naredne nedelje, 29. Bićemo i u gradskoj kući i u naučno-tehnološkom parku. Dakle, ambasadori Švedske, Norveške, Finske i Danske. Kakav će tu protokol biti? Dakle, obići ćete naučno-tehnološki park? Nama je jako važno da im pokažemo naučno-tehnološki park. Mi se time dičimo, mi se time ponosimo. Šta imaju oni od toga, a šta imamo mi? Mi imamo od toga da zapošljavamo što više mladih, školovanih ljudi. Oni imaju mogućnost da svoje kompanije dovedu u naučno-tehnološki park, da uspostave saradnju sa već postojećim naučno-tehnološkim kompanijama i kada ih vi sve povedete u NTP i kada ti ljudi koji rade, jednostavno koji su možda za naše sugrađane nevidljivi jer rade za strane kompanije, kada im pokažete šta sve se radi u Nišu, šta se sve proizvodi, kako je to što se kaže jedna naučna sila tu smeštena, koliko mladih ljudi, programera koji možda programiraju najpoznatije video igrice, da naša deca i to i ne znaju da se te igrice prave ovde u gradu. Ti ljudi zaista izlaze zapanjeni i onda se tu uspostavlja taj prvi kontakt, a sve ostalo je dakle na negovanju te saradnje, na prikazivanju još onoga svega šta mi možemo i šta mi umemo i šta mi imamo, jer znate, kada upakujete dobro proizvod i kada ponudite, znaju i te kako stranci da cene, to je nama jako važno i upravo su oni nama važni da pokažemo zaista i da podignemo ovaj deo Srbije. Ne kao neki, da se vratim na početak ove naše priče, da koristimo njihov novac da bismo rušili vlast i da bismo pričali nešto što nije, nego zapravo da im pokažemo šta možemo na konkretnim saradnjama, a konkretne saradnje se vide sa mnogim zemljama i verovatno će u petak razgovarati i sa
pojedinim predstavnicima ruskih gradova koji žele da uspostave aviolinije sa Niškog aerodroma. U ponedeljak će nam biti i iz regiona gost gradonačelnik Trebinja sa kojim ćemo mi uspostaviti saradnju, jer ovih dana su dani Republike Srpske u Srbiji, što je nama jako važno. Trebinje i Niš imaju mnogo toga zajedničkog. Mi imamo i aerodrom u Trebinju. Kad kažem mi, dakle, on je u sistemu. Tako da imamo mnogo zajedničkih tema. Ja sam mislila ćemo krenuti. Stigli smo od ekonomije do diplomatije, što je nije tako loše. Hajmo prvi blok reklama, pa da se vratimo na ona moja pitanja s početka emisije. I oko dodele stanova za 10 porodica koje su ostale bez krova nad glavom u ulici Aleksandra Medvedeva, koliko je sad to realno, a koliko je postalo političko pitanje. I na kraju krajeva sve ono što vas interesuje imat ćete priliku da pitate, ali posle reklama 415 0703 biće otvoren za vaše pozive. Reklama. Gradske priče večeras. Naša i vaša gošća Dragana Sotirovski, prva gradonačelnica grada Niša, namerno to kažem, jer zaista jeste velika stvar kad jedna dama sedne u ovako značajnu fotelju i pratite već više od godinu dana. U avgustu beše 21. avgusta, da, bilo je godinu dana ove nove vlasti. Svašta se izdešavalo, ali da ne bi ja sad pravila rekapitulaciju, već su kolege i na ostalim medijima, a i kod nas to odradile. Ja bih voljela samo da se vratim ovim dnevnim temama. Požaru Aleksandra Medvedeva kada je 10 porodica ostalo bez svojih stanova. To su stanovi građevinara i grad je tada uskočio u pomoć tim ljudima, u svo poštovanje. Dakle, da li se meni čini koliko je ova priča uspela da skrene u neke političke vode? Da li je dobila politički tok? Pitam vas zato što sada već imamo i političke stranke koje se zalažu za rešavanje problema ovih ljudi u svo poštovanje na njihovu nesreću koja ih je zaista zadesila, nažalost. Ali ja mislim da nije to od juče. To je, ja mislim, nekih 10 dana posle onog dešavanja kada su oni prvi put rekli da žele gradske stanove, socijalne stanove, dakle naše stanove koje daje Centar za socijalni rad koji smo mi njima ponudili u zakup, s tim da im Centar za socijalni rad pokriva taj mesečni zakup. Dakle, oni su pristali, neki od njih, pa su onda odbili, neki su se uselili. Nisu im se dopali stanovi. Nisu im se dopali. Priče, tako da. Je, tako da onda da ne bismo igrali se toplo-hladno, mi smo odlučili u redu, ako vi ne želite i ne dopada vam se to što vam mi nudimo. Umeđu vremenu smo mi isplatili struju i sva dugovanja u tim stanovima koji su neki drugi ljudi ostavili. Onda smo rekli u redu, mi imamo zakonske mogućnosti da vama isplatimo po 250.000 dinara, dakle svakoj porodici, to smo i uradili. Imate li zakonsku obavezu ili samo mogućnost? Mi imamo mogućnost, nemamo obavezu, imamo mogućnost i to je neka moralna, dakle ljudska obaveza i to smo uradili. To je uradila Gradska opština Crveni krst sa po 100.000 dinara, to je uradila čak i Gradska opština Medijana koja nema dodirnih tačaka sa teritorijom njihovih stanova. U stvari to su stanovi građevinara, građevinarove barake. Pokušali smo da budemo maksimalno ljudski i prema njima nastrojeni, međutim, nažalost, zloupotrebom ponovo preko nekih medija, da nije oprana kada, da je, ne znam, stara stolica, nameštaj uopšte nije bio predmet priče. Važno je da imate krov nad glavom, nameštaj će stići. Bilo je mnogo humanitarnih organizacija koje su se istog trenutka javile da poklone nameštaj, da poklone hranu i tako dalje. Onda sam ja kao gradonačelnik rekla u redu, ajmo da vidimo šta je druga mogućnost i dali smo im po 250.000 dinara. Vidim da se sad to, da je to otišlo u jednu drugu krajnost jer se sad neki ljudi njihovu nesreću, nažalost, zloupotrebljavaju i iskorišćavaju političke svrhe, što je potpuno bespredmetno. Čak smo im dali mogućnosti da učestvuju na konkursu za zakup stanova, ovih stanova koje daju zakup Gradska stambena agencija. Da li neko od njih učestvovao ili ne, to zaista ne znam. I je li to znači da bilo ko kome izgori sada stan u Nišu može da dođe kod vas u kabinet gradonačelnice, a stotinak ljudi je juče tražilo savet, pomoć, šta god, i da traži od grada Niša da mu da stan ili da mu plaća zakup ili da mu se nađe pri ruci zato što je ostao bez krova nad glavom? Igrom sudbine, igrom slučaja, kako to? Naravno da ne. Mi smo vrlo brzo posle tog nesrećnog slučaja imali i požar u Nikole Pašića.
jedva i tim ljudima smo nekako pomagali na neke druge načine, jer čak oni su imali veće prava jer su bili njihovi stanovi. Sa treće strane, mi imamo već godinama u stanovima gradskim žive ljudi iz rasadnika čija se zgrada zapalila. Ta zgrada još uvek nije ni srušena jer je imovinski nije rešeno, to je na vodi se na neku, ne znam, ni zadrugu ili već preduzeće koje u stečaju, i ti ljudi dalje, nažalost, žive po gradskim socijalnim stanovima. Tako da svi su oni u obavezi da plaćaju taj minimalni zakup od nekih 6.500-7.000 dinara. Tako da, ovo što ste vi pitali, vrlo ste lepo pitali, šta se dešava ako se bilo čiji stan od nas, od naših, dakle, sugrađana zapali, da li grad ima obavezu? Ne, nema. To je, kažem, više jedan moralni čin prema tim porodicama kojih je 10 u trenutku, ali kad date mogućnost, a onda kad imate sa druge strane vrlo jednu nekorektnost, onda jedino na ovaj način smo uspjeli koliko toliko njima da pomognemo. Vidim da im to u ovom trenutku nije značilo ništa, nažalost. Kada već pričamo o stanovima, naselje Ardija, spomenuli smo ga na početku emisije, dakle tu nam stiže ovaj novi supernova investitor koji će graditi, kako ste rekli, neku vrstu tržnog centra. Ako se ne varam, prethodnih dana smo imali tu informaciju da su se stekli uslovi da sledeće godine počne izgradnja stanova za pripadnike snaga bezbednosti u ovom naselju, dakle naselje Ardija. Nas je ministarstvo obavestilo pre nekoliko dana da nam je dalo zeleno svetlo za razminiranje tog terena. To je završeno, taj poziv za preduzeće koje će se time baviti, i mi ćemo zajedno sa Građevinskom direkcijom Srbije ući u razminiranje tog područja, s obzirom na to da se radi o nekadašnjoj kasarni, i da na proleće, ako Bog da zdravi, odnosno iduće godine, krenemo zvanično u izgradnju tih stanova. Niš dosta kasni, to moram da vam kažem. Kragujevac je već podelio ključeve. Kraljevo takođe, Vranje uveliko se radi. Jedino mi zaostajemo i na lokaciji Stevan Sinđelić i na lokaciji Ardije. Novi Niš. Predali smo stanove posle mnogo godina, posle više od 10 godina. Dakle, stanovi su predati Ministarstvu odbrane, preuzeti zvanično kada će biti useljenje i šta će se dalje dešavati sa njima, to je sada na Ministarstvu odbrane, ne na gradu. A investitor Novog Niša nastavlja da gradi po planu šta je predvideo u onom delu tog imanja. To je moje sledeće pitanje. Kakav je njihov plan i koliko grad ima u vidu to šta će se dalje raditi na tom prostoru? Oni imaju plan šta će raditi i naravno šta od nedostajuće infrastrukture treba da urade, a mi naravno ćemo raditi dva kružna toka, radit ćemo rekonstrukciju ulice, ali na proleći, jer sad zbog vremenskih prilika više nije moguće. Radit ćemo tu ulicu Vojvode Putnika i sređivati taj prostor. Trenutno naše mašine su na nekoliko lokacija u gradu. Uveliko se završava Derokova ulica u Crvenom krstu. Konačno, posle toliko vremena i priče, je završena ulica i važan pravac od Donje Vrežine do Malče. Krećemo sa ulicama u Niškoj banji. Jutro su nam bili ljudi iz Novog Sela. Želimo tamo da im pomognemo kao grad da naprave crkvu, da rekonstruišu vodovod i kanalizaciju. Tamo gde vodovode i kanalizacije nema, jutro smo dogovorili, pošto imamo 10 projekata za 10 ulica, da krenemo i da vidimo koliko je to para, da već vodovod krene do kraja godine u izgradnju vodovodne mreže. Je li to ono što vam najviše traže? Rekoh ja malo čas, stotinak ljudi je došlo kod vas u kabinet juče da traži pomoć. Samo da podsjetim gledaoce, 415 0703, otvoren je telefon, ako nešto želite da pitate, tu smo. Dakle, dobit ću signal kada neko od vas čeka na liniji. Je li to ono što vam najviše traže kada dođu da traže pomoć? Uz naravno radno mesto, svi hoće posao. Mi smo od prošlog meseca odlučili i dogovorili na nivou našeg tima da ljude koji traže posao i ljude koji traže materijalnu pomoć preusmeravamo. Ove koji traže posao na nacionalnu službu, ljude koji traže materijalnu pomoć na Centar za socijalni rad, i na taj način rasteretimo, jer nismo u mogućnosti da na ta dva pitanja damo odgovore i pomognemo konkretno. Ali možemo da pomognemo konkretno kada su u pitanju ulice, kada je u pitanju vodovod, kanalizacija, osvetljenje, deponije, čišćenje, sređivanje,
ozakonjenje, dakle to su stvari gde možemo da pomognemo i bilo je mnogo ljudi koji su došli da im se ubrza legalizacija. Dokle se stiglo sa tim procesom? Pa mi, ono što su ljudi juče između ostalog te predmete doneli, mi ćemo to ubrzati maksimalno, jer čak i neke ulice i čitava naselja zavise od nelegalizovanih objekata, ne mogu da se priključe na vodovodnu mrežu i da jednostavno komšiluk želi da i te neke dve, tri ili četiri porodice uključi u onaj pravi komšiluk da imaju i vodovod i kanalizaciju i sve ono što jedan modern grad ima i jedno moderno naselje. Dakle, to možemo i o tome razgovaramo. Veliki projekti koje radimo zajedno sa državom se uveliko rade, ali jednostavno nije to tako vidljivo i možda nije ni interesantno toliko za same građane Niša, poput deponije. Pruga jeste veliki projekat i jeste važna. Sa železnicom sređujemo sada sve one papire koje su jako važni za taj postupak izmeštanja pruge. Sa kabinetom predsjednika Aleksandra Vučića spremamo uređenje industrijske zone, pošto grad više i nema mesta gde može da dovodi nove investitore. To je, dakle, područje severne zone, industrijske sever 1 i 2. Znate da smo raspisali javni poziv za izgradnju akvaparka. Očekujemo da vidimo da li će se do 26. oktobra neko javiti da posle 30 godina započnemo akvapark. Stajemo samo na trenutak da uključimo gledalce, pa se vraćamo i industrijskoj zoni i akvaparku i mom pitanju zašto opstanak sportskog centra Čajer zapravo zavisi od akvaparka. Dobroveče. Dobroveče. Slušamo vas, izvolite. Pozdrav gradonačelnici i pozdrav voditeljski. I ja sam juče bila kod gradonačelnice u vezi ove pruge Niš Dimitrovgrad, to je zgrada mašinske industrije Minhovnih stečaja, ja sam Todorović Slavica, ja sam isplatila stan, ali ja ne mogu sada da dobijem papir od Nikoline i od Svetlane Petković zato što ima ljudi koji nisu isplatili. Molila bih gradonačelnicu da mi da odgovor kada ću ja dobiti taj papir za isplatu stana. Mislim, rešenje. Gradonačelnica zna. Zna ona. Zna ona, upućena. I kad je taj rok za tu isplatu? Je stvarno četvrta godina kako sam ga isplatila, ja se toliko mučim da ne mogu da dobijem taj papir da bi dobila novac. A 55 kvadrata mi je stan, mi smo sedmoro u 55 kvadrata. Hvala vam. Mi smo jutro se razgovarali, pošto smo analizirali sve jučerašnje zahteve. Jutro smo razgovarali, između ostalog se dotakli i ove teme koje gospođa rekla, juče je pokazala svoj papir. I da kažem da je ona u prednosti u odnosu na ostale porodice. A šta je ovde problem? Kakav papir se čeka? Dakle, mi ćemo dati papir naša uprava za imovinu i gospođi savjetujem da se već u četvrtak javi, neka dođe ujutru u osam sati, bit će tu naši ljudi iz uprave za imovinu, da konačno damo to rešenje kako bi železnica isplatila gospođi taj stan koji je ona umeđu vremenu otkupila, a koji se nalazi u zgradi koja treba da se ruši. Međutim, mi tu imamo jedan mnogo veći problem od ovog. Ovo je najveći problem za gospođu koja se javila, je potpuno razumem. Negde je nekada bio dogovor, pre mnogo godina, da se slučaj gospođe koja se sada javila upakuje zajedno sa svim ostalim porodicama i da se u paketu to završi. Međutim, prosto je nehumano da mi sada zbog četiri porodice koje su ostale, a koje su u potpuno drugačijoj situaciji no gospođa, da gospođu zadržavamo. Dakle, gospođi ćemo da izdamo rešenje, železnica neka isplaćuje to što ima prema gospođi, da gospođa dalje završava s tim novcem šta treba da radi, a da mi ove četiri porodice izuzmemo iz te cele priče, jer četiri porodice nisu otkupile umeđu vremenu stan. Dakle, oni su još uvek korisnici, ali ne i vlasnici tih stanova i sa njima moramo jednostavno na jedan drugačiji način. Neki su od njih pristali da ih raselimo u naše gradske socijalne stanove koje daje Centar za socijalni rad, da oni tu plaćaju zakup jer su, inače, nisu vlasnici ni ovih stanova gde sada žive, ali, nažalost, neki nisu pristali, znate. I sada vi imate, da kažem, usporavanje jednog jako važnog projekta za čitav grad zbog nekoga kome ne želimo da nametnemo nešto, a opet
on je neko ko nema potpuna prava poput gospođe koja je otkupila svoj stan. Dakle, imovina je na mnogim mestima vrlo problematična, jednostavno pravi jednu nerešenu situaciju. Ali kažem, ako vas dobro razumem, nisu vlasnici stanova, a ne žele da se isele, a moraju. A više nemaju nikakva prava nad tim stanovima, a neće da izađu. Da li sam vas dobro razumeli? Tako je, dobro ste razumeli. Dakle, oni su korisnici, imaju papire da su tu nekada žive, odnosno da tu žive godinama, 20, 30, 40 godina, da su nekada plaćali zakup. Čak mnogi i duguju minu koji je u stečaju, čija je to zgrada koja mora da se ruši, jer preko te zgrade prolazi buduća trasa železnice koju mi treba da izmestimo. Naša sagovornica u četvrtak u 8. U četvrtak u 8, tako je, da konačno rešimo to, pa železnica kasnije neka vidi, jer železnica je ta zapravo koja će dati novac. Dobro večer. Dobro večer. Izvinite, malo ste čekali, ali da damo odgovor na pitanje gospođi koja se javila pre vas. Slušamo vas, izvolite. Nema problema. Slušamo vas, slušamo vas. Pričamo telefonom, smanjite televizor, čujete me putem telefona. Isključen je skroz zvuk na televizoru. Imam jedan problem gde stvarno mi treba pomoć gradonačelnice. Naime, prilikom legalizacije 96. iz Direkcije za planiranje i izgradnju, kad su ucrtavali kuću, ucrtali su je 3 metra unazad iznad starog korita Nišave, faktički visi u vazduhu. Čak su ucrtali i da je to nivelacija visinski 5 metara ispod kuće. Kako su oni to radili, ne znam. Sad imam svih problema kad se javim kod njih. Niko od njih to ne zna da reši. Faktički treba na licu mesta da pogledaju i da isprave to. Ja imam sve moguće dozvole. Ali znate šta, avion kad snimi, ispada da sam ja, da meni kuća visi iznad starog korita Nišave, a da ovo napred što sam pravio, to je divlja gradnja. Toliko je besmisleno i sami to videli, kaže, mi ne znamo kako to da rešimo. Hajde da zamolio nekakvu gradonačelnicu. Da, ako je do naše uprave za građevinu, koja treba da pomogne zajedno sa direkcijom, pomoći ćemo, dođite u četvrtak takođe u 8 sati i ja ću svoju pomoćnicu Marinu Živulović-Petrović angažovati da vam pomogne i da vidimo da li je do njih. Ali se plašim da je ovo već slučaj za katastar, pošto gospodin spominja snimanje, i onda ćemo da vidimo sa direktorom na koji način gospodinu može da se pomogne. Čuli ste odgovor? Jeste nam tu? Četvrtak u 8. Ne, izvinjavam se, samo nisam zadovoljan odgovorom. A šta? Zato čemu se radi? Slušamo. Oni potvrđuju da su pogrešili. Nije u pitanju katastar. Dobro. Oni su pogrešili prilikom ucrtavanja. Jasno. Ali kažu da ne znaju kako da isprave. Dođite u 8 sati da vidimo ko je pogrešio i da nađemo njegovog pretpostavljenog da nam kaže kako da rešimo problem. Dobro, hvala vam. U četvrtak u 8. Tako je, četvrtak u 8, gradska kuća. Ja obično volim svojim saradnicima da kažem, nemojte da mi govorite da imate problem, kažite mi kako da rešimo problem. Dakle, važno je da ljudi iz struke kažu kako gospodin da reši problem. Ako ne može da se reši ovde, na jednom prvom nivou, negde u ministarstvu, u Republici, verovatno može na nekom drugom nivou. Tako da ne postoji problem koji ne može da se reši. Jer ovaj primjer će se možda pojaviti još koji put, ako je negde pomereno za 3 metra. Verujem da će biti još oni kada se krenu u legalizaciju koji će tražiti ovu vrstu pomoći. Gotovo da nema dana da se ne pojavi neki novi slučaj, neverovatan. Neverovatan slučaj i svakoga dana se na nekim novim primjerima mi učimo i jednostavno koristimo to da rešimo neke druge probleme. Dakle, četvrtak u 8 sati, gospodine kad dođe, nadam se da ćemo imati povoljan ishod za njegov predmet. Dok čekamo sledećeg gledaoca da nam se javi, pojavila se informacija da će grad Niš, odnosno očekuje se da grad Niš ponudi adekvatan prostor za ministarstvo za razvoj nedovoljno razvijenih opština, to ministarstvo bi trebalo da bude preseljeno u Niš. To je još jedna od tema. Ja se sjećam pre nekoliko godina kada su neke agencije bile prebacivane ovde kod nas u Niš. Ne sjećam se sada, mislim, da li je bilo... Pomoći će vam Fond za razvoj. Fond za razvoj je otvoren u Nišu i postoji u Nišu. I mi se njime vrlo ponosimo zato što je to jedna od institucija srpskih državnih institucija čije sedište u Nišu. I ovo je sjajna ideja. Šta imamo mi od ovoga? Mi imamo od toga da, s obzirom to da se veliki broj naših lokalnih samouprava, dakle u okruženju, gradovi nalaze u grupi nerazvijenih opština, što će oni sva pitanja koje imaju za njihove lokalne samouprave moći i odgovore da dobijaju u Nišu, a ne da idu za Beograd. To je nama
njima je još važnije na Nišu, a Nišu je važno zato što na taj način može da pomogne lokalnim samoupravama, odnosno komšijama koji spadaju u red nerazvijenih, koji se naslanjaju na naš grad, koji očekuju od grada pomoć, a istovremeno ti službenici koji rade u tom ministarstvu su mahom ljudi iz nerazvijenih opština, također, to je još jedan jako važan podatak. I imaće dobar uvid u problematiku. Zašto? Zato što država izdvaja jako mnogo novca za nerazvijena područja i moći ćemo da na vreme kao lokalne samouprave apliciramo da dobijemo projekte koje će da podrži to ministarstvo i to je sjajna ideja. A kako je procedura da se ovde otvori ministarstvo? Da ministarstvo kaže, ja sam sa ministrom Tončevim na vezi, da kaže koliki je prostor potreban, da mi nađemo gradski lokal koji ćemo ustupiti ministarstvu, da to bude javno i transparentno, da ljudi znaju gdje treba da dođu i da jednostavno ta kancelarija bude na usluzi onima koji spadaju u red nerazvijenih opština. A vremenski rok bi, na primjer, bio do kraja ove godine sljedeće? Naravno, do kraja ove godine, pa nama je u interesu da sve što možemo ove godine završimo, da ne ostavljamo za novu, jer ne znamo šta nas očekuje i zbog korone i zbog svih ostalih stvari koje jednostavno su toliko brzo se rade i toliko novog dolazi svakoga dana, sve što ostavite za sutra, bolje da ga završite danas. Dobro veče. Dobro veče. Slušamo. Interesuje me u vezi priključka ponovnog, u vezi priključka struje. Dobro. Koje je gradonačelnica bila organizovala, šta ja znam, za ove koji su isključeni. Ko je vaš slučaj? Šta se vama desilo? Dajte nam malo jasnije. Da vam kažem nešto. Ja sam to prijavio u gradskoj kući, mislim, u ovoj sekretarici od gradonačelnice. Molim? Slušamo vas. Zašto su vam isključili struju? Dugovanje 30.000 dinara je bilo. Dobro. Od 30.000 sa kamatom je na 100.000 dinara. Za koji period je to? Period je od 2018. Tako je. Dobro. I sad traže novi priključak. Ja sam otišao, kao što mi je rečeno, kod direktora, u stvari u distribuciji, pozvali su me, on me pogledao i šta je znam, mislim, i mene i suprugu, i kasnije kaže, uđite. Da vam kažem, to nije trebalo da se isključi u to vreme i to sve, nego morate novi priključak. Dobro. I problem je sada što nema novog priključka, jel? Pa problem je u tome što treba da platim ponovni priključak. A jeste li platili dug? Novac, ja bih platio dugovanje, a ne priključak. Dobro, a dug i dalje niste platili, jel da? Pa nisam platio normalno. Dakle, mi nemam. A kako smo stigli do ovih 30.000 prvobitnog duga? Pa taj dug je, šta ja znam, bio sam dobio otkaz u firmu i tako da nisam imao mogućnosti da platim. I vaše pitanje je sada? Pa pitanje je kako da dobijem struju. Na koji način? A da ne platite dug? Ma i da platim dug, ali ja ne mogu odjednom da platim to sve. Dobro, pretpostavljam da sad ne bismo zadržavali previše vremena, da možda mogu da vam ponude neke mogućnosti reprograma duga, plaćanje na rate, ali to je stvar, hajte da čujemo odgovor gradonačelnice, da ja sad ne odgovaram bilo čime. Hvala što ste se javili. Naše je bilo samo da gospodina koji nije usamljeni slučaj, nažalost, u gradu Nišu povežemo sa elektrodistribucijom, a sve ostalo, to su sada više njihovi odnosi, dakle odnos potrošača i EPS-a, i tu mi sa tim nemamo zaista više ništa, niti zakonskog prava bilo kakvog imamo. Ono što je dobra informacija, to je da je spremno u ovom trenutku više od 20 priključaka, odnosno 20 porodica sa kojima je EPS dogovorio da ih vrate na sistem. To možda i nije mnogo u jednom trenutku, odnosno kada kažete 20, ali kada 20 porodica nema struju godinama, 4, 5, 6 i više godina, onda tim ljudima i tekako znači. Mi očekujemo da nam se priključi i ministarka za energetiku Zorana Mihajlović, da ozvaničimo rešavanje problema, i meni je mnogo drago što smo mi krenuli iz Niša sa tom idejom i uopšte drago mi je da smo
želeli i da na taj način da pomognemo ljudima maksimalno. Velika je brojka ljudi koji su dužni za struju. Mi smo imali nekoliko sastanaka, to je u Nišu u ovom trenutku, mislim, nekde oko 7000 porodica, više nije oko 4000. Kako smo došli do toga? Nažalost, sve ono što se zove tranzicija, što se zove gubljenje radnih mesta u ono vreme, 2000. godine, loša privatizacija, sve ono što nam je, moram da kažem, što su nam drugi ljudi nametnuli koji su vodili ovu državu 2000. godine, sve je to sada proizvod ovoga. I ovaj gospodin koji se javio, kada ga pitate zašto je, eto, zato što je izgubio posao. Ostao je čovjek bez posla. I kada ja kažem da smo u ono vreme zaista bili dolina gladi i da se svi oni ljudi koji su se svakog petka okupljali i okupljuju ispred gradske kuće tražeći svoje pravo i plate koje su zaradili, a kojima, nažalost, pitanje je da li će ih i kada dobiti, sve je to zapravo proizvod ovoga. I sada kada imate vi opoziciju koja razmišlja o tome da li ja danas imam roze ili crveni sako i bavi se mnom i mojom porodicom, a ne time šta su njihove vođe koje sada na Mauricijusu imaju po 6-7 i koliko, zna koliko, milijardi čega, onda nemamo o čemu dalje da pričamo. Volela bih da vidim kako bi ta opozicija takozvana rešila problem gospodinu i sličnim ljudima koji imaju isti problem. Pa očigledno da nije rešeno jer toliko dugo stoji. Naravno, a najteže je kada dođe ovako gospodin, dođe recimo majka sa dvoje dece i kada vi ne znate šta da kažete. Kada ona kaže, znate gradonačelnice, ja, moje dete, sada nemam mogućnost da prati online nastavu jer ja 6 godina nemam struju. 6 godina od 2021. Zaista ne znam. Pitala sam i to, kako živite bez struje? Ležemo, kaže, pre mraka. Ustajemo kad svane. Znači, to su strašne stvari, ali vi imate da su se porodice i porodice raspale upravo zbog te vrlo teške situacije. I sada neko zna da se bavi nečim drugim potpuno deplasiranim nekim temama u odnosu na ovo što čoveku život znači. A sa 30.000 još, da kažemo, je i nekako. Imate ljude koji duguju milione. Milione i koji verovatno nikada neće moći ni da isplate, a pitanje je na koji način mogu da se i da li mogu da se priključe na struju. Nažalost, to su posledice tranzicije. Verujem da bi mnogi sada povukli ono što su radili pre jedno 20-ak godina da mogu, ali šta je, tu je. To su posledice loše politike nekih koji pokušavaju sada da se vrate na političku scenu, a ja mislim i verujem da Nišlije nikada neće. Nikada nećemo svi zajedno da im damo tu mogućnost, jer ovo što se radi, sada ljudi ispaštaju, a mi također imamo jako veliki problem, jer ljudi sada očekuju od nas da mi rešimo problem koji nije rešavan toliko godina i koji jednostavno kada zagrebete, ispod toga imate još gomilu problema. Da vam ne govorim o tome da ti ljudi koji su izgubili posao duguju i gradskim preduzećima, objedinjenoj naplati, znate koliki su dugovi, vodovodu, toplani, koliko porodica se isključilo zbog dugovanja sa toplane. Upravo zbog toga, zato što su bili u situaciji poput gospodina. EPP, drugi deo, drugi blok reklama. Vraćamo se u studio, toliko što se tiče pitanja za večeras. Reklame pa polako privodimo kraju večerašnji razgovor sa našim gošćima. Dragana Sotirovski, prva gradonačelnica grada Niša, naša i vaša gošća večeras, da ne zaboravim ja jednu od bitnih stvari, Alzheimer, da me ne uhvati Alzheimer. Dakle, večeras je most u Nišu, novi most, sređeni most, u bojama, ljubičaste boje, je li tako? Ljubičaste boje, u znak solidarnosti, obeležavanja onih ljudi koji boluju od Alzheimerove bolesti. I sve je to super, ali ja opet moram da se vratim na one društvene mreže koje svaki put imaju svoje komentare i svoje stavove. Zašto je fontana u toj boji, a zašto je most u ovoj boji, a zašto je ova boja do pola ovako, a od pola onako? Vi nam kažete šta? O ukusima ne treba raspravljati. Dakle, večeras naš most je u boji ljubičastoj, kao što ste rekli, podrška je obolelim od Alzheimerove bolesti i na taj način se priključujemo svetskim metropolama koje ovaj dan obeležavaju na takav način.
nemamo za sada ni jednu zgradu koja bi mogla da zasvetli tom bojom ili bilo kojom drugom bojom, ali preko mosta eto, pridružujemo se i to ćemo činiti i to rado činimo kada nam se udruženja obrate, kada nam se lekari obrate, jer na taj način podržavamo naše sugrađane koje boluju od te teške bolesti. I mislim da je to jedan lep čin i lep gest, tako da nastavljamo sa tom tradicijom. Mislila sam da će proći trend sa letom oko fontane slikanja prošle nedelje, mislim da nema ni nedelju dana. Sad je to postala jedna od glavnih lokacija za šetalište, dakle taj plato ispred kabineta gradonačelnice, gde je fontana i gde je novi most. Ljudi se i dalje slikaju s fontanu i dalje je to atrakcija, sad ima puno ljudi, osvetljen je taj prostor. To uređenje tog dela je potpuno otvorilo IKEA iz ove klince koji su tinejdžeri, pa sada tamo, rekla bih, na bezbedniji način provode vreme, ali i za nas malo ovako srednje generacije koje možemo da sednemo tu i da uživamo u lepom danu. Čak i čitav onaj atrium ispred samog kabineta gradonačelnika je jako važan i jako lep, jer tu dodeljujemo i uručujemo određene nagrade i stipendije. Deca se vozi ispred vašeg ulaza i vrlo im je simpatičan onaj hologramski znak što je dole. Tako je i priključuju se onda i prolaznici. Imali smo nedavno dane turizma, danas smo razgovarali sa direktorom Matićem iz Nacionalne službe da organizujemo sajam zapošljavanja upravo na otvorenom i taj park nam pokazuje i dokazuje da ipak mogu parkovske površine da se mnogo dobro održavaju. I mi smo i planirali za narednu godinu da kroz budžet budžetiramo određena sredstva za sređivanje čaira i što se tiče staze i što se tiče zelenih površina i nekih novih sadržaja, mobilijara, da čair oživimo i da ga onako sredimo, osvetlimo, ulepšamo, jer je to ipak najveći naš park i mesto gde se okupljaju različite generacije. A park na Keju, moram da vas pitam, dakle, nije popločano sve i to sam vas pitala i prošlog puta, da li je u planu možda ona još jedna staza koja je tamo uz bedem da se poploča, da bude u istom tonu, da tako kažem, kao i ovaj deo koji je do kabineta, čitav taj potez koji je u centru. Ne znam na koji deo tačno sada mislite, ako mislite na tamo prema ovaj... Prema zidinama, prema reci. Prema reci. Kad se krenu od vaše kabineta, sve je popločano lepo, do parka, a onda od polovine parka postoje dve staze koje je baš onako uz... Proverit će sutra, ne znam tačno koje su te staze na koje vi mislite. To je ostalo isto, dakle to je ono što nije popločano. Ako je ostalo, verovatno će biti popločano, ako je uopšte u projektu, u ovom trenutku ne znam da vam kažem, ali je važno da, kažem, sređujemo taj deo i ono što je takođe vrlo važno, ja ću večeras ponoviti, to je da smo građanstvo pozvali da nam daje predloge šta bi volilo da se uradi od gradskih para iduće 22. godine, da to uvrstimo u budžet i ljudi se javljaju. I Akvapark je ovaj poziv za Akvapark koji smo sada raspisali zapravo želja građana Niša. Sećate se da smo organizovali nešto slično u oči nove godine, u oči kad smo dočekivali 21. I dobili ste listu želja i kod nas u emisiji. Tako je, sada dobro ste se setili, ja i dalje čuvam tu listu želja i taj akvapark koji smo mi kasnije razradili do te mere da ćemo ga verovatno dati, ne verovatno nego sigurno sportskom centru Čair, kao što ste rekli u najavi, nam je to jako važno da bi sportski centar Čair, ne da bi opstao, on opstaje i mi ćemo pomoći i sutradan ako bude toliko loša situacija stavit ćemo ga na budžet, ali želimo da mogu da se sami finansiraju, a sa akvaparkom ako domaćinski posluju i menadžerski razmišljaju, mogu i tekako dobro da posluju. Dakle, kod akvaparka se čeka najbolja ponuda, je li tako? Čeka se neko ko želi da se javi, da projektuje i da izvodi radove. Rok postoji? Pa u naredne 3-4 godine da ga završimo. To nije mala investicija, to je i skupa investicija i jako velika, na 5,4 hektara, vrlo ozbiljna investicija. A što je bilo sa prethodnim investitorima? Javljali su se iz različitih, čini mi se iz Crne Gore su nam čak dolazili neki predlozi. Pa bili su neki Italijani, Crnogorci i tako dalje, različiti sa različitim... Znate kako, bila je ideja da oni ulože svoj novac, a grad je tu video interes oko radnih mesta i tu nikako dogovor nije mogao da se napravi jer je svako vuko na svoju stranu. Mi sada želimo i tačno jasno znamo šta želimo, jer je naš zavod napravio projekat, šta želimo, na koji način. I to je naš uslov. Ako plaćamo, znamo i želimo šta da dobijemo. Znači, ne možete vi sada dođete pa da izmišljate vaše uslove koji nama ne odgovaraju. Jednostavno, vi ćete na poziv da se javite ako vam odgovaraju uslove koje grad postavio. Ja mislim da je to sasvim korektno
i ljudski prema investitorima i prema građanima. Dakle, ako želimo da imamo akvapark, da pomognemo Niškoj banji, da otvorimo autoput, a to ću vam reći da ću vrlo brzo da smo i to završili posle mnogo godina i mnogo peripetija, konačno tu petlju koja će sa koridora 10 da bude kod Malče, da se ljudi isključuju sa autoputa da ulaze u Nišku banju, da ne prolaze kroz čitav grad. Obišli ste radove? Radove, mi smo sada završili eksproprijaciju zajedno sa državom. Ja se nedavno čula sa direktorom koridora Srbije i mi vrlo ozbiljno, znači taj kilometar i po puta treba da ovaj koridori urade. Konačno smo završili ono što smo dugo najavljivali i zašto je predsjednik morao da interveniše. Jednostavno je se to jako dugo protezalo, čitavu godinu dana, a to je put od Donje Vrežine do Malčanske petlje. To nije samo za Svrljižane, kako neki kažu, to je za sve one koji ne koriste autoput, dolaze sa istoka Srbije, ulaze u Niš. Velik je broj onih čije deca studiraju iz Zaječara ovde, veliki broj onih koji iz Knjaževca dolaze ovde. Dakle, čitava istočna Srbija prolazi tim putem i ulazi u grad Niš preko tog dela. Da, Donja Vrežina, Malčanska petlja, to smo završili. Završili smo i završavamo ulicu, odnosno put koji povezuje Velepolje i Kravlje. To je nama također jako bitan ovaj potez. Imamo tih svih šest poteza. Kovanučka ulica koja se radi iz budžeta Republike, zatim Bulevar Cara Konstantina i naravno Niška banja koju ćemo raditi. Vidjet ćemo da li ćemo moći da je završimo do kraja godine, ravni do Ostrovica. Naravno klizište u proseku. To su stvari koje radimo zajedno sa državom, koje smo tražili od države. Država je izašla u susret, predsjednik Aleksandar Vučić, kome ja i ovom prilikom zahvaljujem, jer verujte da uz dobar dogovor, a njegov dolazak u Gadžin Han je bio nama presudan, jer smo izneli i evo čak su nam i danas iz kabineta tražili šta je to za Niš sada važno od projekata, na čemu se radi, na čemu insistiramo kao grad i kao lokalna samouprava. Šta ste odgovorili? Večeras kada završim emisiju idem da odgovaram, da spremam sve. Šta ćete reći, jel smemo da saznamo pre? Pa naravno, znači deponija je nama jako važna, izmeštanje pruge, to su veliki projekti, severna, odnosno zona, industrijska zona Sever 1 i 2, to su nama najvažniji projekti u ovom trenutku, veliki državni projekti, a sve ostalo ćemo iz našeg lokalnog budžeta, ulice, vodovod, kanalizaciju, verske objekte, sve ono što naši sugrađani traže jer žele da žive u modernom gradu. Ostadoh ja dužna tu industrijsku zonu, čitav jedan segment, malo da vas gnjavim, ali dobro, bit će prilike. Školu u Leskoviku, još jedna od stvari, još jedan od projekata na koji, rekla bih, može vaša vlast da bude ponosna. Škola u Leskoviku, sa njom smo imali jako velikih problema. 7 đaka koji pohađa školu u školi koja je napravljena u zgradi, koja je napravljena od blata. Nažalost, uslovi su jako loši i jedino rešenje koje mi u ovom trenutku možemo da ponudimo jeste da ih preselimo u susedni objekat koji je od čvrstog materijala i da to bude jedno rešenje da ih ne bismo vozili i razvozili do Huma gde im je matična škola. I oko toga se isto jako, da kažem, podigla prašina. Ja potpuno razumem i roditelje, potpuno razumem i neke koji možda u nekom trenutku i zloupotrebe tu situaciju da bi se na neki način dobilo nešto, ali dati 5 miliona u ovom trenutku za seosku školu je jednostavno nemoguće jer ne postoji taj novac u toj količini opredeljen za jedan objekat. Ovo je ipak najbolje rešenje. Najbolje rešenje je da deca ne putuju u drugo selo. Da deca budu na sigurnom. Mi smo u obavezi bili da ih vratimo u matičnu školu, odnosno da ih odvedemo, ali mi smo želi da izađemo roditeljima pre svega u susret jer su tu u selu, nemaju razloga da idu da razmišljaju kako će da se prevezu. Čak bismo im organizovali prevoz i to nije bio problem. Mislim da ćemo na ovaj način da im rešimo da budu tu na sigurnom. Ali smo sa direktorima drugih škola, to sam također žela da vam kažem, osnovnih i srednjih, razgovarali o saniranju mokrih čvorova.
da krenemo i u tu priču i da projekat to planiramo. Projekat Srbija 2025, je li tako? Između Srbija ostalog. Srbija 2025, između ostalog, i veliki projekat što se tiče vodovoda i kanalizacije, a što se tiče sanacije školskih objekata, gde je i šta potrebno kada su u pitanju mokri čvorovi. Kada su u pitanju, znate, uvek ćete da nađete nekoga ko će da kaže, eto, ta škola i dan danas 21. vek ima čučavac i tako dalje. Dakle, postoje neki standardi koje bismo i želimo da pratimo i da odvojimo deo novca. Neće moći sve škole odmah da se razumemo. Znači, škole nisu u projektu 2025? Ne, ne. Dobro. Ne, u toj meri, znači, ovo je nešto drugo što mi želimo kao lokalna samouprava. To je jedna stvar. I druga stvar, dakle, želimo da sportske objekte, sportska igrališta, da pomognemo sportistima da dobiju bolje uslove za rad. Dakle, to je ono... To znači šta? To je ono smanjenje od 400 na 200 miliona. Sećate se da smo smanjili davanja za klubove. Dakle, mi ćemo vam sada kao grad pomoći da vaša kuglana bude modernizovana, da vaš stonoteniserski dom bude modernizovan, da dve škole u kojima se, koje posluju, da tako kažemo, odnosno čije sale se koriste za sale Čaira kada nam dolaze Hale Čair, kada nam dolaze sportske ekipe, to je škola Duško Radović i sala škole Mika Antić, da budu rekonstruisane, da bismo mogli evropska prvenstva da održavamo. Dakle, investicija u sportske objekte, da, gotov novac za klubove, samo ono što kaže komisija. Mislim da je to korektno. Ovo je trajna stvar koja ste gradili. I onako ste imali najviše povika na tu vrstu davanja na klubove. Mi smo sada sredili... Od jednog dela šire javnosti. Naravno, deo igrališta u naselju Nikola Tesla, pa deo, zatim igrališta u Branko Bjegović, spremamo veliko igralište na kraju Mokranjčeve ulice. To su sve, da kažem, zahtjevi naših sugrađana i sjajne ideje i zahvaljujem vam ovog puta. Jer, ja stalno kažem, naši sugrađani su naše oči i uši na terenu. Nemoguće sve ni da gradonačelnik zna gde je koja ulica, ni gde je koja rupa, ni gde je fali kanta, osvetljenje i tako dalje. Moram da kažem, i to je također da podelim sa sugrađanima, nisam zadovoljna, to ćemo rešavati verovatno iduće nedelje. Ja se samo plašim nekih, da kažem, poteza koji mogu da dovedu do nekih drugih negativnih stvari, a to je situacija na groblju. Situacija na groblju. Nisam zadovoljna funkcionisanjem groblja. Groblje kao preduzeće je vratilo dugove, izvuklo se iz situacije finansijske i tako dalje, ali sama nehigijena, nečišćenje prostora, neodržavanje onoga što je njima povereno da rade, ja time da zadovoljna nisam. Išla sam danas u neku uslovnačeno vanrednu kontrolu, zabeležila telefonom šta sve nije dobro, pozvala. Šta sve nije dobro? Šta ste videli? Da vam kažem, mislim, kad vi vidite da jedna povorka u tom vrlo, da kažem, tužnim trenucima za neke najmilije ljude koji imaju sahranu toga dana, mora da preskače preko gomilica one zemlje koje se iznosi na glavne staze, čak i na sporedne staze, ja to ne mogu da razumem. Opravdanje, nije stigla kašika iz nekog, nije kupljena, meni nije opravdanje. Dakle, ja ne znam da znaju šta su lopate. Pa lopatama mogu da sklone te gomile zemlje, makar na zelenu površinu. Jel vi znate šta se najčešće pita? Koliko se skupo plaćaju i sahrane i grobna mesta, a groblje je u tako lošem stanju. Dakle, svako od nas ima negde nekoga na groblju. I svaki put vikendom stiže neka priča o lošoj situaciji. Vidite, ja potpuno razumem da... Gde ide novac od toga što se plaćaju grobljanske usluge? Znači, preduzeću. Ja potpuno razumem da su... A ko kontroliše to? Da je cveće... Sad ću vam reći. Ja potpuno razumem da je osušeno cveće koje neko nije sklonio jer je dosta suvo, da dune veter i da ga odnese na susednu... To i opravdavam. Razumete, to su stvari koje preko noći mogu da se promene. Ali ovu vrstu nemarnosti, ti ljudi rade vrlo teške poslove, mislim na ljude kopače grobova, vrlo teške poslove. Moramo da se bavimo i time da li imaju dovoljno dobru opremu za rad, na koji način. Evo sad ćemo, i to moram da vam kažem, da opremamo našu komunalnu miliciju. To su također ljudi koji su 24 sata na terenu, da im kupimo bolja vozila da mogu da funkcionišu, da im kupimo opremu, dakle garderobu, da im damo mogućnosti nekog nameštaja gde će da ostavljaju svoje stvari. Samo da vas vratim na groblje. Dakle, što se tiče groblja,
sve ono što se plaća ide tom preduzeću. Dakle, ko kontroliše, kontroliše direktor, upravni odbor, nadzorni odbor, svi u lancu. Je li imate uvid dnevno koliko se zaradi od cakranja? Zaista ne. Taj podatak nemam, ali ono što želim kao građanin da vidim, bez obzira na to što sam na ovoj funkciji, želim da za ono što platim i dobijem. Dakle, mi plaćamo održavanje grobnih mesta, ali ne želim da preskačem smeće, ne želim da kada odem gore, dakle, kažem ja, ne ja, nego bilo ko od nas, da se dodatno stresira i nervira zbog nehigijene i svega onoga što se dešava gore. To jednostavno nije u redu. Ja ću iduće nedelje, opet kažem, danas sam bila, napravila fotografije, sutra prekosutra neću moći, od ponedeljka vrlo ozbiljno da razgovaram sa direktorkom koja sa svojim timom ljudi treba malo drugačije da organizuje posao. I nema nikakvog opravdanja. Nema nikakvog opravdanja. Drugo, vi u jedan sat imate prepune kontejnere, kante za smeće, pa šta onda očekujete? U 4-6 kad dune vetar, to je već razneto po čitavom groblju. Znate, to su hektari i hektari. Dakle, ajmo da održavamo i da našim sugrađanima izađemo u susret. Da kada mora da se čovjek nađe gore, da ode, da se bar ne stresira od svih ostalih stvari. Najlakše je da se plati 90 dinara i da se naplaćuje 90 dinara da vi kolima uđete u krug. Čekajte, šta radite vi od tih para? Ja ću da ih pitam iduće nedelje šta su uradili sa stazom za koju sam dala nalog još pre nepunih, možda, ajde da neću da kažem, 6 meseci, neka bude 3 meseca. Da se staza izbetonira od ulaza do kapela. To je ona staza gde možete nogu da slomite kad idete. A svi prolaze tuda. Znači da bi ušli u kapelu, ako idu peške, ostave aute, moraju da prođu stazu. Dakle, iduće nedelje će... I onda, pazite, i onda je gradonačelnica veštica što traži ostavku pojedinih ljudi. Kao što sam tražila i dobila sam ostavke određenih ljudi koji nisu zasluživali da budu na određenim mestima jer nisu bili verovatno dorasli tom mestu. Ja kažem da, ja i politički želim da vam dam podršku i ljudski, i moralno, kako god. Ali to što radite, morate da znate šta radite na koji način i da odgovarate za to što nije dobro. Ako ne znate da organizujete, pomerite se sa tog mesta. Možda ima neko ko zna. Ja sam, da vam kažem nešto, Srpska napredna stranka je vrlo ozbiljna stranka. Svako urušavanje stranke kroz jedan javašluk ja ne podržavam. Podržavam rad i red i disciplinu. Podržavam da svako od nas ima i probleme ovakve vrste, finansijske, porodične, ovakve, onakve. To sve ostavljamo kod kuće, dolazimo ujutro u 7:30. Rešavamo probleme naših sugrađana, poput svih ovih večeras ljudi koji su se javili. U 3:30 završavamo zvanično, a nezvanično ne završavamo. Nama se ljudi, meni se ljudi javljaju noću, u 10:11, evo ovih dana su se javljali da se postave neka ogledala i svetiljki i tako dalje. Dakle, zahvaljujem građanima jer na taj način oni nama pomažu da nam grad funkcioniše kako valja. Ali takođe u lancu odgovornosti svako mora da ima određenu odgovornost za ono što radi. Dragana Sotirovski, gradonačelnica Niša, naša i vaša gošća večeras, hvala puno na vremenu koje ste posvetili našim gledaocima. Nadam se da smo dale dovoljno iscrpnih odgovora, dovoljno jasnih odgovora. Pošto ste samo doručkovali, ja vas pozivam sada na kafu i neke čokoladice, naći ćemo već negde nešto u nastavku. Samo da nam prođe ova odjavna špica. Hvala još jednom, šalim se malo naravno, ali vraćam se na početak naše emisije. Nadam se da smo odgovorili na važna pitanja koje interesuju građane. Hvala vam što ste mediji koji pomaže gradu da kontaktira sa građanima i na ovakav način. Nisu svi u mogućnosti niti da dođu do gradonačelnika na prijem, jer je nekada i gužva, neko i ne čuje da je prijem i tako dalje. Na ovaj način mi imamo prilike da čujemo i ove sugrađane koji nam se javljaju. Znam da takođe vrlo redovno beležite sve primedbe i da nam dostavljate i to nama jako znači. Hvala vam na tome. A građanima još jednom poziv da sarađujemo. Na istoj smo strani. Gradska kuća je otvorena za sve vas. Izvolite, dođite i prijavite problem. Hvala još jednom. Hvala vama što ste nas gledali. tvzonaplus.rs je sajt, Facebook, Twitter, YouTube. Ostanite odgovorni i naravno ostanite uz Zonu Plus. Svako dobro, prijatno.